Dobar dan, poštovani gledaoci. Sa nama je trenutno u studiju dr. Slađan Stanković, on je epidemiolog i pričat ćemo na temu vakcina koje se daju protiv HPV virusa, vakcina pod nazivom Gardasil 9. Pa doktore, mi smo skoro pričali o tom HPV virusu, ali hajde za one koji možda nisu u toku i koji još uvek ne znaju, da ponovimo eto, šta je to HPV virus i kako vakcina utiče, da li je to preventivna, kako preventivno vakcina utiče. HPV virusa ima mnogo, njih je stotinah, 40-ak se okrivljuju za nastajanje tih polno prenosivih infekcija, ukoliko su polno prenosive infekcije učestale, one mogu da dovedu do premalignih lezija, odnosno premalignih stanja i do malignih stanja, dakle da izazovu karcinome, pre svega grlića materice, da dovedu do tih takozvanih kondiloma ili polnih bradavica, ali tu su najčešće zahvaćeni, da kažem, spoljni polni organi žene i muškarca i predeo zadnjeg dela debelog creva i zbog toga u svetu i kod nas, nešto ranije u svetu i u Evropi, no kod nas se krenulo sa tom preporučenom vakcinacijom protiv humanih papiloma virusa. Ovde u ovoj vakcini koja je sada kod nas preporučena su 9 tipova humanog papiloma virusa, dakle među njima ima i onkogenih tipova virusa, dakle koji od tog humanog papiloma virusa koji izazivaju te maligne promene. Važno je na vreme primeniti vakcinu, to je neka primarna prevencija, dakle kada nismo postali polno, da kažem, aktivni, kada nismo počeli da stupamo u te polne odnose učestalo i kada još uvek nemamo ta neka rizična ponašanja, dakle, tada aplikovati vakcinu, ali nije kasno svakako ni do neke 26. godine, dakle i nakon 14. godine primiti vakcinu i što se tiče žena i što se tiče muškaraca do 21. godine. Ono što je važno svakako da uz vakcinu uporedo u svim zemljama se to radi. Kod nas takođe su krenuli ti screening programi. Nažalost, u našem okrugu još uvek nisu, ali se planira njihov početak već dugi niz godina. Od 2012. su doneti nacionalni programi za sprovođenje organizovanih screeninga, pa među njima i organizovanog screeninga karcinoma grlića materice. Zaista neka epidemiološka karakteristika tih karcinoma grlića materice kaže da godišnje od 1300 žena koja oboli, 500 njih nažalost umre. To je neka statistika koja kaže da među svim malignim bolestima po oboljevanju karcinom grlića materice je na drugom mestu, po umiranju na četvrtom i sve to nam ovako daje za pravo, odnosno upućuje nas da budemo malo obazrivi i da malo podignemo svesti kod zdravstvenih radnika i kod roditelja, dakle kod svih nas da eto ono što nam se nudi, ono što imamo dostupno, da počnemo sa tim preporučenim vakcinama protiv humanog papiloma virusa. Dakle, ponovit ću još jednom te učestale polno prenosive infekcije koje izazivaju, eto da kažemo, čak 40-ak humanih papiloma virusa, ali nekako najčešće 9 koji su sadržani u vakcini su krive za nastajanje tih prekanceroznih i kanceroznih lezija. Tako je. S tim što, znači, vakcinu treba da primaju deca, odnosno mladi ljudi, da ponovim još jednom, znači, ja imam podatke od 9 do 19 godina, s tim što vi kažete da može i do 26, da to nije problem. I da objasnimo još jednom, znači, i dečaci i devojčice mogu da prime vakcinu, ali tako? Da. Nekako da kažemo da je učestalije oboljevanje kod devojčica i da je tu, da kažem, akcenat veći, ali u svakom slučaju naveli smo i te kondilome i taj predeo zadnjeg dela debelog creva gde mogu da nastanu promene, odnosno prekancerozne lezije, pa i u svetu, recimo u 111 zemalja je počela vakcinacija kod devojčica, u 40-ak zemalja kod dečaka. Ono što je važno, svakako vakcina se daje sa navršenih 9 godina života,
preporučeno je najidealnije do 14. godine, dakle, eto u tom sedmom razredu pre stupanja u polne odnose vakcinu treba da preporuče pedijatri pri sistematskom pregledu, dakle deci i kada se deca javljaju na druge preglede. Međutim, eto, vakcina ima svrhu da se da, kažem, i do 26. godine, jer još uvek čovek nije imao toliko rizičnih ponašanja, naravno nema efekta kasnije i ta neka ispitivanja vakcine tiču se do 26. godine, posle 26. nije ispitivana efikasnost vakcine koja se daje u svetu. U Evropi je ta preporučena vakcinacija krenula negde posle 2012. godine, kažem, kod nas su krenuli ti skrininzi, u sadejstvu, dakle, skrininga i preporučene imunizacije, mi se možemo boriti, dakle, protiv nastajanja tih malignih promena kod žena, pogotovo na grliću materice. Znači, vakcina štiti za tih devet, da tako kažemo, nuspojava, ako tako imamo, tipova. Upravo, dakle, tih devet tipova se najčešće okrivljuju za nastajanje tih malignih lezija i eto, važno je da primenimo tu zaštitu, da naravno nije dovoljna samo vakcina, dakle trebamo ići redovno na te preglede preventivne. Kažem, organizovani skrining podrazumeva pregled svih žena od 25 do 64 godina starosti, to se radi u ciklusima na svake dve godine i za dve godine cela populacija određenog područja biva pregledena Papa Nikolaou testovima i na taj način, dakle, podstičemo ljude da se jave na vreme, da ne dozvole da se otkrije promena kada je, recimo, dve trećine slučajeva do sada oboleli su kasnije otkrili promenu u kasnijem stadijumu kada nije zahvalno i kada nije moguće delovati terapijski, dakle i hiruški i ostalo terapijski. Važno je javiti se, dakle, na vreme, uraditi te preventivne preglede, primiti vakcinu koliko već postoji, dakle, to je nešto što je novo i što, eto, vakcine će sigurno spašavati i u buduće čovečanstvo kao što su to u prošlosti činile, takva je orijentacija, dakle, moramo se zaštititi, pre svega infekcije su učestale, rizična ponašanja su prisutna, dakle, savremeno je doba u kome živimo, naravno, virusi su učestali i pored tog rizičnog ponašanja, oni su prisutni i zbog toga, ja to kažem, u tom nekom periodu, pre nego da stupimo u te aktivne polne odnose, treba primiti vakcinu. Ja ću vas pitati kakav je odziv, a ja želim da vas pitam kako roditelji reaguju kad im kažete da njihovo dete od 7 godina treba da primi određenu vakcinu, su li oni upućeni u sve ovo? Pa tu smo i vi i mi da edukujemo stanovništvo, da prezentujemo te sadržaje, da promovišemo zdrave stilove života, odnosno vakcinaciju. Naravno da u vremenu u kome živimo da postoje ti antivakcinalni pokreti, da to uvek treba objasniti roditeljima, da postoji ta opterećenost, da su epidemiološka opterećenost karcinomima grlića materice zaista značajna i u našoj zemlji i u Evropi i da, eto, vakcinom ćemo sprečiti nastajanje tih infekcija koje su put u nastajanje, dakle, malignih lezija. To je, eto, mora da se podigne naša svest i svest kod roditelja. Nema nikakvih za sada tih nus pojava vakcine u tom vakcinalnom toku koji se odvijaju i u Evropi i kod nas. Znači, ono što je važno svakako, orijentacija je da se zaštitimo, jer živimo u doba virusa, raznoraznih je virusa, dobro je da se pronalaze vakcine i da, eto, možemo da predupredimo nastajanje tih maligniteta. Da, s obzirom da je relativno, da kažem, skoro kod nas u Vranju počela, da su kod nas u Vranju stigle pre svega vakcine, 138 vakcina za Pčinjski okrug. Da li imate podatke koliko je do sada vakcina dato, koliko doza vakcina, kakav je odziv? Pa, eto, za tih mesec dana, tokom juna, koliko se sprovodi vakcinacija, dato je 13 doza vakcina od tih 138 što je pristiglo, bile i dodatne količine 54 doza, dakle,
Eto, to je, da kažemo, slabo, međutim, nadamo se da će, to je, da kažemo, pilot, eksperimentalni program, nadamo se da će svest kod roditelja, odnosno kod stanovništva, da se podigne i da ćemo, eto, da predupređujemo te zarazne bolesti, odnosno maligne bolesti, ne samo zarazne, nego i maligne u ovoj situaciji. Dobro je što, eto, vakcina može da pomogne ljudima, jer preventiva je ono što se spreči, ono što se ne ispolji, dakle ne vidi se, a u situaciji kada ne primimo vakcinu, kada ne vršimo te preventivne preglede na vreme, javit će se nažalost oboljenje i eto, pogotovo ukoliko kasno primetimo simptome koji ne moraju ni da budu uočljivi toliko, eto, na nama je da ono što nam je dostupno primenimo i da eto, imamo jednu visoku svest, dakle, o značaju sprečavanja malignih i zaraznih bolesti. Da, sad, da li mislite da je tako, da kažem, mali odaziv zato što roditelji, možda i ljudi, nisu još upućeni dovoljno u ovu temu ili nisu imali mogućnosti da se raspitaju o tome, da saznaju to? Da li je možda zbog toga? Pa naravno, nešto je novo, još od 2017. godine je vakcina preporučena pravilnikom o obaveznim i preporučenim imunizacijama, međutim sigurno, naravno treba videti kakvo je stanje u svetu, u Evropi, kakvo je oboljevanje, kakav je značaj i tih skrining pregleda. Ja ću navesti neke zemlje Evrope, pa i Sloveniju, koje su imale visoku stopu oboljevanja i smrtnosti, pogotovo od karcinoma grlića matrice. Međutim, nakon 8, nakon 10 godina sprovođenja skrininga, redovnog javljanja, pravovremenog u stvari javljanja na te preglede, ta stopa je pala, dakle, zaustavi se oboljevanje na nivou prekancerozne lezije i time ne dođe do razvoja maligne bolesti, što je vrlo značajno. Naravno da će vremenom, ne možemo očekivati da će to tako brzo, ali da će da se uvide efekti preventive, odnosno efekti vakcinacije kroz vreme i ti primjeri iz Evrope i sveta, jer zaista je važno da sve što možemo da preveniramo, da to učinimo, jer zaista je preventiva, da kažem, najjeftinija u odnosu na sva ta lečenja i na sve te posledice i na komplikacije bolesti, pa čak i na smrtne ishode koji se dešavaju. Da, tako je. Dakle, važna je prevencija. Jelka, jel imaš još neko pitanje? Jeste, prevencija ne samo za ovu bolest, nego za sve bolesti. Ranije, sećamo se da su bile te neke obavezne javljanja kod lekara, sada se opet ide na to da se ljudi, evo žene u ovom slučaju, ali i muškarci obavežu da moraju da odu kod lekara. Nažalost, došli smo do toga da neko mora da nas tera da idemo kod lekara, a kada već, eto, zbog vremena u kome živimo, ne stižemo da se posvetimo sami sebi, ali to je pravi put u izlečenje. Pa, upravo. I u prevenciju, odnosno da ne dođe do bolesti. Da, upravo tako. Nije samo pandemija koronavirusa. Svet se nalazi u pandemiji malignih oboljenja, kardiovaskularnih oboljenja, u pandemiji šećerne bolesti, dakle sve regije u svetu i upravo sve što možemo da učinimo, eto, to treba da učinimo, na nama je, treba da shvatimo da nam je zdravlje na prvom mestu, da eto, produžimo svoj životni vek, ljudi žive i sa kardiovaskularnim bolestima, dakle, ukoliko se poštuju neki zdravi stilovi života, dakle, koje zdravstvena struka propagira, naravno, isto se tiče malignih bolesti, moramo da, eto, kažem, radimo te preglede, da izbegavamo ta rizična ponašanja, da izbegavamo infekcije, da, recimo, lečimo te infekcije ukoliko se dese, jer, kažem, virusi nekako dođu u osnovi i tih malignih bolesti. Naravno, postoje i drugi kancerogeni, recimo, iz životne sredine. Dakle, svega toga mora da se pridržavamo, da slušamo, pre svega, savete medicinske doktrine i na taj način, dakle, da suzbijemo tu pandemiju, jer
ima pomaka, bar što se tiče recimo te HIV pandemije, odnosno SIDE, u svetu se polako smanjuje oboljevanje i smrtnost u odnosu na prethodne 10 godine, dakle, počele su da se primenjuju i terapija, ali počela je da se kontroliše, odnosno da se ispituje virus, da se testira i na taj način da se sprečava to dalje rizično ponašanje, odnosno stupanje u te rizične kontakte. Najlepša vest će biti kada se kaže da je neko otkrio lek protiv raka, to čini mi se da će biti svetsko otkriće i svetska radosna vest. A doktore, malo čas ste pomenuli samo na trenutak, evo pred kraj ću iskoristiti, moramo, koronu, opet nekako brojke rastu. Pa to su neke blage oscilacije, ali da kažemo da je epidemiološka situacija po našim epidemiološkim kriterijumima stabilna, sa pod kontrolom zdravstvene službe, sa registrovanjem, da kažem, tih blagih oscilacija povećanja broja obolelih. Dakle, radi se o sporadičnim slučajevima, dobro je što nema težih formi bolesti, što se gotovo i ne registruju upale pluća. Nažalost, virus je i dalje prisutan u sredini i prilika je da ljudi koji su oslabljenog imuniteta, da eto prime i tu drugu booster dozu, odnosno četvrtu dozu vakcine pre nailaska jeseni. Dakle, svi koji imaju neko hronično opterećenje zdravlja i koji imaju preko 65 godina starosti, da nadopune taj imuni odgovor. Eto, na svima nama je da se odgovorno ponašamo, bez obzira što nismo sada u obavezi po zakonskim nekim kriterijumima, preporučeno je da se odgovorno ponašamo, eto, da ostajemo u toj nekoj izolaciji ukoliko imamo bilo koju infekciju. Eto, nažalost, i dalje smo, da kažem, u tom nekom suživotu sa virusom, ali on nema tu neku snagu i nema tu neku patogenost kao na početku, još uvek pandemija traje, naravno da ide prema svom kraju, tako sada to izgleda, oslabila je tada neka moć virusa kroz sve te mutacije, ali obazrivost je uvek neophodna i uvek je to, moramo da imamo to na umu, pogotovo ukoliko smo starije osobe. A kada se predviđa taj kraj? Pa neke empirijske stvari do sada, odnosno iskustvene, kažu da nijedna pandemija nije trajala duže od 3 godine, dakle, prošlo je više od 2 godine, tako da se nadamo da ćemo uskoro dobiti bitku sa pandemijom. Doktore, hvala vam mnogo na gostovanju i na ovim korisnim informacijama. Nadamo se da su roditelji pre svega čuli šta je to potrebno kada je u pitanju ovaj humani papiloma virus, znači da je neophodna vakcinacija kako bi se bolest prevenirala i kako ne bi došlo do razvoja nekih neželjenih, da tako kažemo, situacija, a što se korone tiče, obazrivi smo i dalje.